Poštovani, večeras će naša emisija biti najkontroverznija do sada, iako će u budućnosti biti još mnogo više i mnogo kontroverznijih emisija, ali su sve, naravno, imaju samo jednu funkciju. Znači, produhovljenje, i naravno edukativnu funkciju. Pre nego što krenem sa suštinom večerašnjeg predavanja, napravit ću jednu malu digresiju, zato što mi se javilo jako mnogo osoba koje su gledale moje prethodne emisije i svidjeli su im se ovi kompleti za kafu i čaj. Pa ću napraviti jednu najkraću moguću digresiju da im se zahvalim na interesovanju i da kažem o čemu se tu zapravo radi. Ovo je japanska takozvana finest bone eggshell keramik. Odnosno takozvana ljuska jajeta. Ljuska jajeta stil. Svaka ova mala šalica i one velike koje vidite sa moje desne strane napravljene su i oslikane ručno, tako da ne postoje dva ista lika na svih šest šalica. Ona je obojena ručno, prstima, 18 karatnim zlatom, to je inkrustracija, i napravljena je u Japanu 1920. godine. Znači 100 godina je ova dva kompleta i mislim da ih imam jedini na Balkanu, ako ne i šire. Sa moje leve strane je isto tako jedna egzotična serija šalica za kafu, koju je dizajnirala Suzy Copper. Zašto je to značajno? To je jedini komplet koji nema svoje tanjuriće. To je vjerojatno mislila ta Suzy Copper da baš taj dizajn. Zašto je ona značajna? Ona se družila sa svim velikim imenima tadašnje underground scene u delu New Yorka koji se zove Greenwich Village. A živjela je inače u jednom famoznom hotelu koji je opisao Leonard Cohen u svojoj kultnoj pesmi Chelsea Hotel. A boga mi, ako je to istina ono što kažu Hillary Clinton i njen muž Bill, da pošto je Hillary Clinton zatrudnila u hotelu Chelsea, da su onda dali ime svojoj čerci Chelsea. Inače, u tom hotelu su bili i onaj čuveni osnivač pop arta. Kako se on zove? Sjetit ću mu se imena, ali je nebitno. U ovom trenutku Stonesi su bili, Studio 54 i tako, bila su značajna dešavanja. Tako da je ona je umrla mlada, zato je i toliko značajna. Kao raritet, kao vrednost. To je to. Vratimo se na našu temu. Naša večerašnja tema je Biblija. Biblija. I postavljat ću najvažnije pitanje
o suštini Biblije. Ko je nju zapravo napisao? Bog ili bogovi, množina, demoni ili ljudi? Zašto mi danas raspravljamo uopšte o Bibliji? Zašto ćemo raspravljati danas o Bibliji i zašto je ta tema toliko važna? Ta tema je fundamentalno važna. Ova emisija govori o Starom zavetu. Drugi deo te emisije ćemo imati sekciju anatomika Novog zaveta. Dakle, večeras ćemo razgovarati samo o Starom zavetu. Zašto je bitno da razgovaramo o Bibliji i o Starom zavetu, a i o Novom? Pa zato što je svet koji je uronjen u tu paradigmu Biblije, u religioznom smislu te reči, on se srušio. On se srušio. Svet koji smo mi znali do pre 15 meseci, on više ne postoji. Vi znate naravno o čemu govorim. Svet će se u budućnosti deliti samo na uslovno dve epohe modernog čovečanstva i to će biti jedna pre-Trump epoha i post-Trump epoha u političkom smislu te reči, a druga podela modernog sveta, odnosno sveta ovog čovjeka, će biti vreme prebiblijsko i postbiblijsko. Zašto je to tako? Pre nego što počnemo sa analizom Biblije, zato što je svet ušao, nemojte se zavaravati da će svet tek ući. Svet je već ušao u jednu tako duboku promenu da više nema nazad. Verujte, ma šta da se desi, svet nikada neće. Svet postbiblijskog, odnosno post-Trumpovski svet, neće nikada više ličiti na svet pre Trumpa, odnosno pre korone svet. Pa ćemo mi, da bi mi mogli preživeti kao rasa, kao ljudski rod, jer su nam nametnuti tako neviđeni pritisci, da mi ćemo morati, mi se nalazimo u fazi zmije, čija je koža postala suviše tesna. I ona ju mora skinuti sa sebe ili će umreti. Ta stara koža koju mi nosimo u ovom trenutku i koju pokušavamo zbaciti, koju mi moramo zbaciti da bi jednostavno preživali, je još uvijek dovoljno čvrsta da se ne da zbaciti. Jedan od delova koji nas čvrsto drži u toj staroj paradigmi, u tom starom svijetu koji je umro, bez obzira da li vi to želite prihvatiti ili ne, ali taj svijet je umro. I mi moramo da počnemo prihvatati jedne potpuno nova merila, nove paradigme, nove poglede na svet, pa i samim tim i na našu duhovnost i religioznost. Zato što mi
svako od nas mora da razluči da li je on religiozna osoba ili je vernik. Zato što to nisu dve iste stvari. Religija i vera su dve potpuno različite stvari. Gde je vera? Vera je intimni doživljaj nas sa jednim bićem koje je stvorilo ovu realnost. Neću reći svet, nego realnost. Zato što mi kada kažemo reč svet, mi podrazumevamo samo vidljivi svet. Odnosno svet koji se nalazi u rasponu naših percepcija koje su operativne u tome. Šta ja zapravo hoću da kažem? Da mi vidimo samo jedan uzak ili relativno širok deo vidljivog spektra. Sve ostalo je za nas nepostojeće. A to uopšte ne znači da realnost koja se nalazi sa ove i sa ove strane granice, znači ispod infracrvenog i iznad ultraljubičastog, da oni ne postoje. Ti svetovi su jednako realni kao i ovaj naš, kao i ovaj naš perceptivni svet, svet koji mi prepoznajemo. Šta znam, ja znam da je ovo neka stalak za knjige. Ja to vidim, zato što je to u mom perceptivnom opsegu. Ja mogu da slušam muziku samo od 16 Hz pa do 20.000 Hz. Sve ostalo je za mene, za nas, za svakog od nas, u spektru koji mi ne čujemo. Ali to uopšte ne znači da ne postoje. Postoje na ime bezbrojne oktave, zvučne, muzičke itd. Ali mi ih ne čujemo. Dakle, kada mi uđemo u jedan potpuno novi svet, svet u kojem ćemo mi Boga prepoznati u sebi, a ne kroz zdanja, katedrale, hramove, ovo, ono, u kojem taj pravi Bog, on ne egzistira tamo. Ako vi želite spoznati Boga u crkvi, hramu, u templu, bilo gde, on je mnogo sveobuhvatniji. On je tvorac ove realnosti koje mi poznajemo onoliko koliko poznajemo, a koja je beskrajno mnogo veća od naše moći percipiranja. A mi ipak, vidite, odnosno velika većina, ja sam izišao, ja ću vam reći da sam ja Srbin hiperborejske rase. Ne ulazeći, hiperborejsku veru ću u jednoj drugoj emisiji da analiziram, ali nakon hrišćanstva, nakon judaizma u koji mi sad ulazimo i nakon ovih drugih religioznih koncepta. Jer oni nisu isti, oni su koncepti. Dakle, šta je Biblija? Da li je ona knjiga istine? Ne. Ona je knjiga svega, samo ne istine.
Sada govorim o večerašnjoj emisiji koja se zove Biblija Stari Zavet. Znači, ona je potpuna neistina. Da li je Biblija duhovna knjiga? Ne. Ne. Da li je ona historijska knjiga? Jako, jako malo. Jako, jako. A ja ću vam to obrazložiti. Svaku od ovih mojih tvrdnji ću obrazlagati tokom emisije. Da li je ona knjiga ljubavi? Sve samo to nije. Sve samo to nije. Ajde da počnemo od nečega. I kako sam ja to uopšte postao ekspert za Bibliju, odnosno osoba koja je strašno mnogo čitala, analizirala i donosila zaključke na temelju čitanja x puta Biblija. Govorimo sada o Starom Zavetu. Vidite, ja sam imao negde 15,5 godina, maksimalno 16. I kao i sva pametna deca tog mog doba, svi smo čitali Politikin zabavnik. Da. Politikin zabavnik, male novine su se čitale onako kad smo bili klinci. Ali već kad ste hteli da budete malo nadobudni, onda ste obavezno kupovali Politikin zabavnik i on se čitao od prve pa do zadnje strane. Ja sam ga kupovao zbog mase stvari, prvo zato što su bili kvalitetni stripovi u sredini. Za mlade, ali tu su bili ozbiljni. Ne znam, recimo, da li je neko od vas čitao Poručnika Blueberrya. To je ozbiljan strip. To je jedan od kultnih stripova. No, sad dolazimo do te inicijalne kapisle koja je mene uvukla u izučavanje Biblije. U Politikinom zabavniku pojavio se jedan članak koji je, evo vidite, ja se i dan danas sećam, nosi potpis Djege Varagića. To je stari novinar, ja ne verujem da je on još uvijek živ. A on je napravio u svom članku analizu jedne knjige koju je izdao Erich von Däniken, a knjiga se zove Nebeske kočije. To je meni kao klincu bilo veoma, veoma intrigantno. Ja sam naravno pročitao taj članak u kome je on napravio analizu te knjige sa osvrtom Ericha von Denikena na određene pasuse Biblije koji su bili pa u najmanju ruku kontroverzni, da ne kažem obskurni. A to je da je, na primjer, tokom, recimo, prvih Mojsijevih pet knjiga, znači, dakle, postanje, izlazak, zakoni, brojevi i ponovljeni zakon. To je Mojsijevo peto knjiže. Da se veoma često pominje Bog, je li tako, u mnogim pasusima i bogovi, kao bića koja su veoma slična nama. Zatim u delima knjiga o sudijama, gde se uglavnom opisuju doživljaj proroka Ilije sa Bogom i
onda i knjiga proroka Jezekilja, da on opisuje ateriranje Boga u nečemu što je on zvao slava Jahvina. Odnosno, neka neki stroj kojim je Bog doletao, letao, spuštao se blizu Jezekilja, kontaktirao sa njim, prevozio Jezekilja na određena mesta i Daniel. Daniel, koji je isto u vreme dok je bio u babilonskom ropstvu, se često viđao sa osobama koje je on nazivao Bog, u množini bogovi, i naravno jedna obskurna knjiga koja se zove knjiga proroka Enoha, koja nije ušla u ove kanonske knjige Starog Zaveta, ja čak ne znam ni kad je ona izbačena. Najverovatnije je izbačena negde 335. 40. Kako ja znam da je ona baš tada bila izbačena, odnosno da je postala apokrifna? Pa zato što je Tertulijan, jedan od najvećih svetih otaca ranog hrišćanstva, on je živio baš u tom vremenu, 326. odnosno Nikejski sabor i tako dalje i tako dalje. On pominje knjigu Henohovu i daje neke citate da će doći sin čoveči da sudi narodima. Znači, tada je još postojala knjiga Henohova u sklopu Biblije Starog Zaveta. I onda ona kasnije misteriozno nestaje. Ali i tu se, u toj knjizi Henohova, ja ju imam na engleskom i na srpskom. I verujte da su mi različiti. Ja ne znam zašto je, da li je prevodilac namerno hteo da izbjegne neke pasuse, zato što zvuče čak i za danas kontroverzno. Ja sam počeo da kopam po tome, otišao sam naravno u Osijek, tamo je bila mladinska knjiga, i gle čuda, kupio sam odmah tu knjigu Nebeske kočije. I pročitao sam ju u dahu, bukvalno u dahu. I ona je na mene ostavila neverovatan, to je za mene bilo toliko šokantno, svi ti, mada smo mi živeli, mi, moja generacija, mi smo živeli u jednom periodu gde se verovalo da je odlazak na mesec, pa ono, igrarija za godinu, dve, tri, već je tada bio Apollo 6, 7, Luna 9 je već, tako oni to prezentuju. Luna 9 je već navodno otišla sa Zemlje, pa je otišla, jednom je zarotirala oko meseca i vratila se na Zemlju. Znači, mi smo živeli u jednom eksplozivnom vremenu, gde se verovalo da je čovek toliko moćan da on nema granica. Da više ni nebo nije granica za čoveka. Pa je samim tim ta kontroverzna tematika Boga koji dolazi u nekoj napravi, u nekom vozilu, je bila nekako prihvatljiva. Ne bi bila prihvatljiva mojim roditeljima. Bog dođe, on šta? On sve moćan, on može sve ovo ili ono.
Ali je nama mladima je to sve bilo prihvatljivo. Tako da meni nije bilo teško da odem kod nas u crkvu i pitam popa da mi da sveto pismo. Kao šta će tebi to sine? Pa kao ja bi to čitao? Ba joj, nemoj ti to čitati. To ne trebaš ti da čitaš, nego ti znaš ono post pričesti se i to je tralala. Tako da ja zapravo i nemam pojma kako sam ja došao do Svetog pisma, ali sam ja sada pravio komparaciju šta govori ta knjiga Nebeske kočije i u odnosu na Sveto pismo, jer se Erich von Däniken često poziva na to. Međutim, nedugo posle toga, možda 4-5 meseci, još jedna bukvalno bomba literalna se pojavila na svetskom tržištu knjiga. A to je bila knjiga Jozefa Blumriha, Otvoriše se nebesa. Ko je bio Jozef Blumrih? On je bio jedan od najznačajnijih raketnih dizajnera. Uz šta znam, profesora Paulija, Wernera von Brauna i Jozef Blumrih. On je kod sina vidio Denikenovu knjigu Chariots of Gods, tako je na engleskom je nosi taj titul. I on je ušao u diskusiju sa sinom. Šta ta knjiga priča? Kaže Biblija, Bog je vozio se u nekoj spravi i komunicirao je sa tim prorocima koje sam ja ranije pomenuo. I mnogi ljudi su videli tu leteću spravu u kojom je on dolazio, komunicirao i da bi na kraju otišao u nebesa. On je rekao, ma daj, nemoj to sve gluposti, nego daj ti meni tu knjigu pa ću ja tebi oboriti stav po stav. I on kada je počeo da čita i pogledao je knjiga Jezekilja, se tu jako često pominje, da je on, pošto je on protestant, njemu je bilo vrlo lako nabaviti Bibliju, on je uzeo Bibliju i počeo da analizira knjigu proroka Jezekilja stav po stav. U toj knjizi, prorok Jezekilj, on vam na jedan tako plastičan način opisuje spuštanje Boga u tom, u nekoj makini, u nekom stroju, da to jednostavno pleni. A posebno jednog takvog fizičara propulzije, koji je počeo to da posmatra na način na koji je na koji bi naučnik gledao tu knjigu, tu Jezekiljevu knjigu i to ateriranje neke mašine koja silazi sa nebesa. Znate šta će se desiti? Verovali mi to ili ne? Jozef Blumrih je patentirao točak koji se okreće u svim smerovima, a da se pritom mašina ne sama, mašina ne menja smer. Ako vas to zanima, vi uzmite tu knjigu Otvoriše se nebesa i pročitajte komparirajući sa Biblijom. Dakle, dok je prorok Danilo ili Daniel
On je više govorio o susretima sa bićem koje je došlo njemu, njemu pored reke Tigrisa, ne nužno uvek u nekoj makini, nego bi se jednostavno on pojavio i počeli bi da razgovaraju o eschatološkim problemima. I posebno o prediktivnoj budućnosti. Šta će se desiti sa svetom i tako dalje i tako dalje. Tako da je Danilo u tom smislu siromašan. Siromašan u opisivanju tog stroja u kojem se vozio Bog kada je želio da kontaktira sa ljudima. Vidite, moram tu još spomenuti jednu jednu spravu, odnosno nekoliko njih, koje su bile temelj judaističkog verovanja u Boga Jahve. Iako Jevreji nemaju, bar Jevreji tog vremena, oni nisu imali nikakve eschatološke predodžbe. Znate. Oni dolaze tek u povratku sa Babilom, iz babilonskog ropstva. Znači 538. pa neki kažu 539. a neki kažu 537. Kada je Kir Perzijanac dao dekret da se svo babilonsko roblje, znači iz koca, iz konopca, ne samo Jevreji, da se puste da mogu da se vrate u zemlju svog postanja. Međutim, kada je Nabukodonosor prvi puta razorio Jeruzalem 607. ili 608. pre Isusa Hrista i poveo izraelsku elitu. Često ljudi misle da je da on povukao sam narod, sam izraelski narod u babilonsko ropstvo. Međutim, to bi bilo previše. Osim što bi zemlja ostala prazna, pa on ne bi mogao da traži harač. Nego je on inteligentno pokupio svu elitu, doveo ih u Babilon i odsekao je glavu caru Asi i svoj njegovoj porodici koja je dovedena u Babilon, da nekom ne bi palo na pamet da traži neka svoja prava na tron u nekoj budućnosti, jer kada se oslobode ili ako se oslobode. A ostale je sve derogira. Znači, svi sveštenici, posebno prvo sveštenici, iako ne postoji pisani trag da je on ubio bilo koga drugog osim članove kraljevske porodice, ostale je derogirao. Znate. Tako da je svaki taj vrhunski sveštenik od najvišeg rabina iz plemena Levita, pa naniže, on je imao, na primjer, građanski status. Nije imao rob. Mi kada govorimo o, recimo, babilonskom ropstvu, to nije bilo klasično ropstvo u smislu da neko nekoga bije, pa ubija, pa razvaljuje, pa skida kožu, pa radi bilo šta. To je bilo zapravo jednostavno nisi imao privilegije. Zašto je to bitno? To je bitno za emisiju koja je drugi deo opisao Bibliji, a zove se Novi Zavet.
Dakle, tek tada, tek u tom babilonskom ropstvu, kada je sveštenstvo izgubilo svoje privilegije, ono je moralo da ponudi ostatku tih Jevreja koji su dovedeni u Babilon, a koji su recimo imali taj nekakav status levita da bi mogli da podnesu to ropstvo kroz zamenu teze da sad evo sad ne mogu imati privilegije na zemlji, ali će zato posle smrti da nose te privilegije takve kakve one jesu. I tek od tada, tek od babilonskog ropstva, je počeo neki ozbiljniji jevrejski spiritualizam. Sve pre toga, to su sve prazne priče. Dakle, prva knjiga Mojsijeva, Postanje, ona zapravo ne govori ni o čemu. O tome kako je Bog u početku beše tama i duh se gospodnji dizaše nad vodama, pa onda on rastavio vodu od vode sa nekim firmamentom, znači prostorom između te dve vode, nebeske i zemaljske. I Bog je, pazite, to je u stvari uzeto iz Enuma Eliša, znači prastarog babilonskog epa. Bog je stvorio svetlo prvog dana stvaranja. I bi veče, i bi jutro, dan prvi. Ali je svetlo postojalo. Tek treći dan od postanja Bog je namestio na nebu svetla, sunce, mesec, zvezde i sve ostalo. Odmah iza toga, jel tako, čovek, pa žena, pa rajski vrt. Međutim, to je sve veoma nekonzistentno. Brat Kain je ubio svog brata Avela. Čuj, odmah je počela da teče krv. Bog je šetao po vrtu. Jakov je prvi koji je u Ezdrelonu. On je zaspao u pustinji Ezdrelona i on je vidio odjednom nekakve stepenice koje su anđeli išli gore dole, nešto nosili, nešto silazili, i on je pomislio da će dobiti neku prednost ako zgrabi nekog boga, jer on je te noći uhvatio boga, zgrabio ga i rekao mu: moraš da mi daš blagoslov, inače te neću pustiti. Možete zamisliti da Bog svemogući koji je stvorio svet, da on nije mogao da se rve sa Jakovom svu noć, nego je pred zoru mu rekao: dobro, ajde samo me pusti da se ja popnem tim stepenicama na nebo, a ja ću ti dati blagoslov koji ti hoćeš. I on ga je naravno pustio. Pa i onda tu idu veoma brzo na scenu Biblije dolazi jedna relativno
u spiritualnom smislu ne toliko značajna ličnost, ali je ona donela neke nova, nove koncepte. To je Abraham, odnosno Abram, pazite, jer on je došao iz Ura Haldejskog sa svojom porodicom, je li tako? Iz Ura Haldejskog, on je negde je to 2012. 2010. Ovisi o tome koji biblisti to govore. Recimo, ja sam se držao enciklopedije Amerikane i enciklopedije Judaike. Ja imam ovde enciklopediju Amerikanu. Komplikovano mi je sada ju nađem. To je, ali je to knjiga koja govori samo o Starom Zavetu. Jer ta enciklopedija je od zuba pa do svemirskog broda. Dakle, ako ćemo verovati toj, jer i enciklopedija Judaika i enciklopedija Amerikana koje sam čitao, a verovatno je i enciklopedija Britanika, se slažu da je to negde 2012. 2010. 2009. da je Abram ili Avram po direktnom nalogu Jahvea izišao iz svog rodnog grada, on, Lot, Avramovi roditelji i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedna uža, misli se na užu porodicu, oni su otišli i rečeno im je da će, ako dođu na to i to mesto, da će se oni umnožiti i da će postati veliki narod. Avram je imao nekoliko susreta sa Jahvem, dakle vrhovnim Bogom Izraela. Jedan od njih, u to vreme on nije imao svoje dece, nego je Lota, sina svoje sestre, prihvatio kao svoje dete. On je rekao svoje ženi Sari, odjednom se uznemirio, on je vidio da u daljini prilaze tri čovjeka. I on joj tako i kaže. Eno, kaže, idu tri čovjeka prema našem šatoru. Međutim, kada su se oni približili, dovoljno da ih je on mogao prepoznati, on je rekao, Saro, evo Bog sa dva anđela. Ajde da im pripremimo nešto za jelo, da večeraju, da operu noge i tako dalje i tako dalje. Što se zaista i desilo? I tu je sad Bog, on je veličine čoveka, tako ga opisuje Abram. Dva anđela su tu negde visine i oni su večerali. Mislim, mogu da vam kažem šta su večerali. On je zaklao mlado tele. Avram. To veče je njemu Bog rekao, od danas ćeš imati drugo ime i zvaćeš se Abraham. Što na hebrejskom znači otac mnoštva. Odnosno, otac mnogih ljudi, on mu je prorekao da će biti njegovo potomstvo koliko i zrna peska u pustinji. Dakle, nakon još jedna stvar zbog koje Abraham, nakon što je promenio ime Avram u Abraham, on je učinio prvi cirkumciziju u jevrejskom narodu. To je legenda.
jer mu je Bog eksplicitno rekao, dobit ćeš sina, ali kako je on koristio termin, da, ali ćeš njegov okrajak morati da posvetiš meni. Okrajak podrazumeva prepuciju. I naravno, Abraham, bivši Avram, je to uradio bez ikakvih problema. I to je trenutak kada u jevrejskom narodu počinje cirkumcizija. Doduše, ne masovna, to će se desiti tek u drugoj knjizi Mojsijevoj, kada su oni izašli iz Egipta, gde će se sam izraelski narod morat obrezat, i u četvrtoj knjizi Mojsijevoj Bog kaže: niko od vas koji se niste obrezali osmog dana posle rođenja, nećete moći da uđete u zemlju Kanan, gdje teče med i mleko i tako dalje i tako dalje. Dakle, od tada potiče cirkumcizija. Zašto je Bog baš to tražio od Abrahama? Pa vidite, egipatski faraoni su svi bili cirkumcizirani, odnosno obrezani. Neobičan puk, jer oni i nisu bili, egipatski faraoni i egipatski narod, oni nisu bili dve iste, odnosno jedna te ista vrsta ljudska, odnosno rasa, ako hoćete. Jer oni su bili veoma distinktni, različiti, u odnosu na običnog čoveka. Vi ako gledate neke faraone iz dinastije, recimo, Ramesida, oni imaju, oni su jajoglavi, odnosno njihova glava je bitno različita u odnosu na glavu normalnih ljudi. Vidite, postoji jedan od veoma značajnih faraona iz 18. dinastije, čiji je leš, isto kao i Tutankamonov, sačuvan, i isto kao i leš Nefertiti, supruge Ehnatona IV, koji je unio jednu novu religiju u Egipat. Ali to nije tema ove emisije. Ova emisija govori samo o tome da li je Biblija, Stari Zavet, a u sljedećoj emisiji će biti Novi Zavet, da li je taj skup spisa, da li on ima bilo kakvu duhovnu vrednost? I o čemu on zapravo piše? To je zapravo samo historija jevrejskog naroda, međusobni obračuni i linija, borba dinastičkih linija. A svi proroci Starog Zaveta su zapravo samo loše kopije proroka Danila. Proroka Danila, čije su oni spise doneli iz babilonskog ropstva u
u Izrael nakon dekreta Kira Perzijanca, koji je dao svima slobodu da se svako vrati u zemlju svog porekla, ako on to želi. Znači, nije bilo prisile. Jer vidite kada, a to ćete vidjeti i u Novom Zavetu, svi biblijski proroci koji su došli po povratku iz Babilona, oni imaju potpuno istu priču o nekom sudu, to je Danilovo proročanstvo, o nekom sudu kojim će biće, kaže, koji je na izgled kao sin čoveči, koji će suditi narod. To je sve. Kasnije su, recimo, biblijski proroci Novog Zaveta. Vi ako čitate Jovana Evanđelistu, ne Jovana Krstitelja, jer to su dve potpuno različite osobe, njegovu Apokalipsu, ona je malte ne u reč je identična Danielovim proročanstvima, i posebno Enohu. Enoh je bio potpuno opsednut tim kaznama, doći će Bog, doći će, pobiće vas sve, i onda će doći tamo neki koji je kao sin čoveči, koji će vas dovesti u red. Ali reč ljubav se tu nigde ne pominje. U svim, ako ćete gledati, ako ćete čitati te predikcije, proroštva, je li tako, uvek ćete vidjeti da se radi samo i isključivo o kazni. Drugi deo te Biblije Starog Zaveta, to je historija stvaranja jevrejskog, ne samo političkog i nacionalnog, nego i religioznog entiteta. Do tada to je bilo ono što je Mojsije rekao, to je bio zakon. I do rušenja, prvog rušenja templa, koji se desio 607. ili 608. Nemojte da me držite za reč, jer to ovisi o biblisti koji je to napisao, ali je to 608. ili 607. Jer je obskuran je spis. Neki spisi kažu da je Nabukodonosor krenuo sa opsadom Jeruzalima u jesen, a neki kažu da je krenuo u proleće. I sad ta distinkcija stvara da li je 608. ili 607. Iako tada templ, odnosno hram, nije imao više svoju svetost. Odnosno nije imao od 632. od proroka Jeremije. Zašto? Pa zato što je kovčeg zaveta izvađen iz hrama i odnešen nekog. I još jedna i ostali vrhunski sakralni objekti, a to je naprsnjak koji je mogao da nosi samo prvosveštenik iz plemena Levita, i to samo pod određenim okolnostima. Samo pod određenim okolnostima, a ne kad njemu padne na pamet. O čemu se tu zapravo radilo? Vidite, Solomonov hram, kada je izgrađen, on je imao nekoliko svojih svetinja. A sam hram je podeljen na tri dela.
Znači, to je hram, svetinja i svetinja nad svetinja. U svetinji nad svetinjama je postoja samo kovčeg zavjeta i ni jedan drugi predmet više. Odnosno, u unutrašnjosti kovčega zavetnog postale su te dve misteriozne ploče koje su napravljene lično od Gospoda Boga, govorimo u terminima Biblije, ne u mojim ličnim. U vreme kada je sa njim bio Mojsije 40 dana. Znači, spominju se ta dva misteriozna kamena koje je lično Bog pravio, za razliku od onih prvih gde su bili 10 zapovedi, koje Mojsije razbio udarajući o zlatno tele. Znate ono sa 10 zapovesti. Ja sam Gospod Bog tvoj, nemaj drugih bogova osim mene, ne pravi sebi kipa rezana, ni livena, ni ničega drugog što je na nebu, zemlji ili pod zemljom. Da vam sada ne bi, jer svi to verujem da znate. Onda je Bog rekao, čekaj, sad ću ti ja napraviti ta dva kamena, te dve kamene ploče. I onda im je on rekao da to stavi u kovčeg zavetni i da to narod ne sme da vidi. Niko sem Mojsija, čak ni prvosveštenik. Drugi veoma, veoma sakralni predmet o kome se relativno malo govori i o kome biblisti ne žele da pričaju, vjerojatno zato što i ne znaju mnogo o tome, je Mojsijev štap. Znate, to je onaj štap koji je, kada je Mojsije izvodio narod Izraela, odnosno pre toga, kada je Mojsije sreo grm koji gori, a ne izgara, tako piše u prvoj knjizi Mojsijeve, i šta je to, znaš, a Bog mu je rekao, izuj svoje cipele, nalaziš se na svetom mestu i imaš da mi se pokloniš. I sad ti ćeš izvesti narod, međutim Mojsije je rekao, čoveče, ali ja sam, prvo, Mojsije je bio mucavac. Znate, on je bio elokventan, nego je mucao, pa on je rekao, ja sam čovek sporog jezika. Tako on sebe definiše u Bibliji. Ja ne mogu ništa, mene će faraon išutirati. A Bog mu je rekao, ne. Evo, pogledaj, pored ovog grma nalazi se štap. Uzmi ga u ruku. Kad je Mojsije uhvatio štap u ruku, štap se pretvorio u zmiju. Ali ga nije ujela. On je odbacio taj štap i on kaže, taj štap ćeš ti nositi dok god si živ, a posle ćeš ga predati svom bratu Aronu, a Aron će ići će onda, jel tako, linearno, svaki prvosveštenik će imati pravo da nosi taj štap i da sa tim štapom čini koje kakva čudesa, recimo, šta ja znam, eto to da se štap, jer oni su išli odmah relativno brzo, on i Aron, kod faraona, i tražio da se Izraelci puste iz Egipta, međutim faraon je to odbio. Bog je rekao, Mojsiju, baci štap pred faraona, štap se pretvorio u zmiju, faraon se uplašio, Mojsije je zgrabio zmiju koja je postala ponovno štap. Taj štap je, to je njegovo, recimo, prvo čudo, pa onda, recimo, voda u steni, pa zmije koje su kidisale na stoku i na Jevreje, odnosno Izraelce. I onda je Mojsije rekao, kogod pogleda u štap, njemu otrov zmije neće činiti ništa. Koji četvrti? Kad su dobili gubu, onda isto on rekao,
dovoljno je samo da pogleda u štap. Zmije, da, i kada su ušli konačno u obećanu zemlju, njih su dočekali jedno moćno ratničko pleme, odnosno narod, nacija, Amaleci. Bili su mnogo brojniji i imali su bolje naoružanje, konjicu, u to vreme Jevreji nisu imali. I onda mu je Bog eksplicitno rekao, samo drži štap iznad glave, vidjeli ste i u filmovima, vjerojatno ste i čitali, i dogodio Mojsije. Ko je to Charlton Heston glumio Mojsija? Jo, ja se više ne mogu sjetiti. Ali ja mislim da je on u onom kultnom filmu Cecila DeMille 10 zapovedi. Ja mislim da je Charlton Heston ili neki, ali jako dobar glumac. Ko je on onako dok je držao, dotle su Jevreji imali inicijativu. Kad se on umorio, kad bi on pao, onda bi Amalici krenuli u kontraofanzivu, smlatili bi, onda bi na kraju je nađen kompromis da sveštenici Levitski drže ruke Mojsija da permanentno drži štap iznad. Dakle, to je bio drugi kultni predmet koji se nalazio u kovčegu zavetnom. U svetinji su se nalazila dva predmeta. Jedan je bazen, tako se zove, bazen. I drugi je sedmokraka menora. Znate onaj svećinjak, ali oni su bili manje manje sakralni i naravno manje potentni. U smislu jer je kovčeg zavetni bio zapravo veoma opasan instrumentari ako se nije znalo rukovati s njime. Šta je bila funkcija bazena? Iako je to jedan od najmisterioznijih predmeta uopšte u historiji ljudskog roda, u njemu je bila tečnost koju su spremali leviti. Dakle, jedino je Levijevo pleme smelo da bude u hramu i oko hrama kao poslužitelji ili kao rabini. Nisu, rabini su posle egipatskog, posle babilonskog ropstva su došli rabini. Oni su bili leviti su bili pleme, odnosno religiozna elita. I samo su oni smeli da se bave religioznim ritualima. I šta će se desiti? Kada bi Jahve hteo da komunicira, jer na kovčegu zavetnom postojali dva misteriozna objekta koji su oni nazvali kerubimi, koji su poznati u Bibliji kao kerubimi. I Jahve, kada bi hteo da razgovara, bilo sa Mojsijem, bilo sa Aronom, odnosno sa nekim drugim prvosveštenikom nakon smrti Aronove, glas bi se čuo u prostoru između dva kerubima. Međutim, šta se, kako je prvosveštenik znao da Bog hoće da razgovara s njim? Iz bazena koji se nalazi u svetinji, znači ovaj deo templa je gde su smeli da uđu obični ljudi, u svetinju nisu. I sad kada bi bazen počeo da evaporira, odnosno da iz njega izlazi nekakva magla, odnosno ta tečnost bi počela da hlapi, bila bi vidljiva, tada bi sveštenici išli po prvosveštenika,
ajmo nek njegovo bude, ime bude Aron, da kažu da Jahve želi da komunicira u svetinji na svetinjama između dva kerubima. Tek tada bi jedan, još jedan ekstremno misteriozan predmet, koji se zvao naprsnik, to bi imao pravo da oblači poslije Mojsija Arona, znači samo prvosveštenik. Koja je bila njegova funkcija? Pa verovatno je taj naprsnik u kojem je bilo 12 dragulja, najverovatnije nisu to bili dragulji, to je bila neka sofisticirana oprema. Jer bilo koliko bi ušao, ušli su jednom dva sina Aronova. Dva starija sina Aronova, ušli su u svetinju nad svetinjama da bi videli kovčeg zavetni i bili su ubijeni na licu mesta. Znači, u taj prostor sa kovčegom zavetnim mogao je da uđe samo onaj koji je imao taj naprsnik sa nekih 12 dragih kamenova. To najverovatnije nisu bili dragi kamenovi, nego su vjerojatno su imali neku drugu funkciju. I on bi ušao i tada bi se u prostoru između ta dva kerubima on bi čuo glas Jahve. I on bi mogao da pita, da mu ovaj odgovara. I tako je Jahve komunicirao isključivo sa prvosveštenikom. Koliko je opasna bila ta sprava, taj kovčeg zavetni, govori da je on on je ubio i Mojsijevu sestru i Aronovu jednom prilikom i 38.000 Jevreja. Šta je uzrokovala? Biblija kaže da je bila pobuna koju je predvodila Marija, odnosno Marijan, tako, sestra Mojsijeva, i da je to toliko razljutilo Boga da ih je on sve pobio. Drugi puta Jevreji su često u svoje ratove nosili i kovčeg zavetni, koji im je dao zaštitu. To je u stvari postojalo još od vremena Ješue Navina, znači nakon smrti Mojsijeve, njega je nasledio kao lider Izraela Ješua Navin, koji je, jer je Bog rekao Mojsiju, nešto si ti meni zgrešio, nećeš ti moći. Moći ćeš da dođeš, da se popneš na brdo, Ezdrelon, iz koje se vidi Ezdrelonska dolina, ali ti nećeš da uđeš. Nego će te naslediti Ješua Navin. Što se i desilo, prvi veliki grad Amaleka, koji je bio veoma dobro branjen, je bio Jerihon. Tako da su oni pokušavali nešto da rade, da ne rade, međutim on je bio neosvojiv i onda je Jahve se javio u šator od sastanka i rekao da se sutra mora izneti kovčeg zavetni, i kad leviti, dakle taj sveštenički sloj koji zaslužuje religiozna kasta jevrejskog naroda, da dođu i da sa trube u trube i kovčeg zavetni će porušiti zidove Jerihona, što se i desilo.
I oni su ušli, pobili sve živo i mrtvo i to je to. Treći puta, oni su, Jevreji su se malo okuražili posle svih tih uspeha u osvajanju Kanana, pa su počeli onako i nonšalantno da se ponašaju i da da uđu u bitku sa Filistejcima relativno nespremni nakon što su ih Filisteji, a unatoč tome što su imali kovčeg zavjeta sa sobom. Filisteji su ih razbili i uzeli kovčeg zavjeta. I to je bio jedini period u historiji do bega kovčega zavjetnog 631. iz Jeruzalima, gde su ti inoverci držali kovčeg zavjeta. Međutim, oni su veoma brzo su poslali delegaciju kod cara Saula, gde su mu rekli dođi čoveče i uzmi taj kovčeg zavjetni jer izgi Bosno. Pobi nas. Što će reći da je da je ta sprava, ma šta da je ta sprava, bila veoma opasna za osobu koja se nije znala, koja nije znala da rukuje sa njom. Dakle, nakon toga, nakon povratka iz Babila, izraelski narod je izgubio svoju duhovnost. Došlo je do, nakon, pa tu su oni negde 60, 65, 6, 7 godina, iako oni kažu da to bilo 80 godina, oni su potpuno izgubili taj svoj religiozni substrat koji je bio iz vremena pre razorenja, prvog razorenja Jeruzalima. Tako da je taj ostatak Biblije, ako izuzmemo recimo knjiga propovednikova, za koje se priča da je napisao lično car Solomon, zatim pesma nad pesmama cara Solomona, ko još? Svi ovi ostali takozvani mali proroci, jer ovih pet, Jezekiel, Danilo, Ilija, ti ko su ovo ostalo? Danilo, setit ću ih se. Ovi ostali su uglavnom govorili o istom onom što su govorili i prorok Enoh i Danilo. Tako da nakon povratka iz Jeruzalima, jevrejski narod je u spiritualnom smislu, odnosno u religioznom smislu, on je postao potpuno dekadentan, on se degradirao, tako da je iako je Stari Zavet, zapravo edicija Starog Zaveta, je napravljena isto na Nikejskom saboru. Evo vidite, posle Nikejskog sabora nema više knjige Enohove i nema više masu drugih apokrivnih knjiga, koji su tek nađeni onda posle u Etiopiji, pa nešto u Siriji, kod ovih jezida. Tako da je Sveto pismo Starog Zaveta. Ono je postalo neupotrebljivo još 538. godine nakon njihovog povratka iz babilonskog ropstva, jer izraelski narod više nije imao ni jednu jedinu svoju svetinju. Znači, Kovčeg Zaveta je
nestao. Ja sam to u jednoj emisiji kod Teše Tešanovića objasnio gde je. Nestao je Mojsijev štap koji se nalazi unutar Kovčega Zavetnog. Nestala je menora, nestao je taj naprsnik i nestao je bazen. Bazen koji je signalizirao da Jahve želi da razgovara sa prosveštenim. Tako da je u tom religioznom rasulu, u toj religioznoj komi, on se, izraelski narod se prešao je u tu neku prediktivnu, prediktivni religiozni zanos. U tome da će negde jednoga dalekog dana doći neki kao sin čoveči koji će kazniti sve narode. Dakle, Sveto pismo Starog Zaveta, ono više nema nijedno religiozno uporište da je to na bilo koji način knjiga koja je pisana od strane Boga. Misli se na Boga ljubavi. Boga koji voli, a ne koji kažnjava. Tako da ćemo mi svi, svako od nas, bez obzira da li neko ovo gleda ili ne gleda, ali svi mi koji živimo u ovom vremenu, morat ćemo srušiti i tu paradigmu. Zašto? Pa zato što je sve srušeno. Ne postoji više ništa što bi moglo da svet drži kao celinu. Posebno ne u zadnjih godinu i po dana. Financije kao krvotok naše civilizacije, ona više ne postoje. Nauka, ona je samo robinja korporacija. Ono što mi danas smatramo naukom, ona ne postoji. Ne postoji nauka u smislu ljubavi prema otkrivanju. Pa evo, na primjer, jedan, recimo. Primjer, iako vi sad svi znate još milijon. Nauka, već nekih, pa ja recimo, jedno 35-6 godina. Trabunja o nekakvim klimatskim promjenama, o tome kako nestaje ozonski omotač i tako dalje i tako dalje. Do sada niko nije trebao više da postoji. Zatim, nauka je potpuno marginalizovana kao nešto sveto. Kao nešto što bi ljude prosvetlilo. Nauka je sada samo sluškinja korporacije. Idemo bilo koji drugi deo našeg života. Ono što jednu civilizaciju čini civilizacijom. Sve je mrtvo. Financije, ekonomija. Ekonomija više ne postoji. Ne postoji više nikakva nada da će ekonomija ponovo pokrenuti točak. A mi ne znamo, mi zapravo ne znamo šta će se desiti. Šta je sledeće što ovu civilizaciju očekuje? U tom smislu, u smislu tog potpunog civilizacijskog sloma, desit će se i taj religiozni slom sveta.
Dakle, ja u ovom predavanju ni u jednom trenutku nisam stavljao u istu ravan vjeru kao intimni ljudski doživljaj Boga, odnosno duše, ne čovjeka u smislu materijalnog, nego intimni doživljaj Boga kroz bez onih religioznih fascinacija, bez grada, bez rituala, bez ograničenja, jer to je jedina prava vera, koja, kažem, sa religijom nema nikakve veze. Religija je korporacija. Teško je u to poverovati. Ali je religija, odnosno sve religiozne zajednice, su korporacije. Sredstva koja ubiru novac bez da plaćaju ikome ništa. Sljedeće predavanje, sljedeća emisija zvaće se Biblija, drugi deo, sekcija anatomika Novog Zaveta. Hvala vam i volim vas.